Pozdrav Gari i Garice. Prošlo je 100 godina od kad nisam nastupao u Novom Sadu. I evo, konačno se ukazala prilika, 26. avgusta, na tribini Ateljeja 212, moj stand-up specijal Antivirus. Nadam se da ćete doći, svi ste pozvani. Tako da, eto, u principu, očekujem vas u velikom broju i nadam se da ćemo se dobro provesti. U stvari, za to sam ja kao zadužen. Hajde, vidimo se.